Dobrodošli, dragi moji, u još jednu emisiju To ne može svako. Sigurna sam da ste na trenutak poželjeli da budete neko drugi, na primjer pevačica, pevač, glumica, glumica ili neka vaša ličnost koju volite, a ja trenutno imam gošću koja je neko ko te snove može da vam ispuni. Ne bih je puno najavljivala jer bih voljela da ona o sebi ispriča konačno ko je i šta je, a mnogo je, verujte mi, Mirjana Milošević Kika. Wow! Kakva najava. Oj, još i emisija To ne može svako. Pa da, i To ne može svako. Da. Zato jesi ovdje. Hvala ti, Ana, mnogo na divne najavi. I mogu ti reći da ja mogu da budem svako, bilo kada. I ja ovo sad razmišljam kada bih mogla da budem ti. to bi stvarno bila fora da ti tako najavim ove emisije sljedeći put. Da, možemo da se dogovorim. Da. Znaš šta me sad zanima kad te gledam? Kako ti gledaš? Kako je moguće da nemam obrve? Iluzija. Iluzija, da. Ne, htjela sam da te pitam tvoj pogled na svet. Moj pogled na svet je... Drugačiji od našeg sigurno. Jako, ja čak u jednom trenutku i pomislim da ja nisam trenutno u ovom svetu. Neka druga dimenzija. Druga dimenzija. I već duže vreme živim tako. Mm-hmm. I stvarno, i pre nego što smo krenule snimanje, pričala sam ti da ja apsolutno nisam ovde, ni psihički, a ni fizički. Tako da imam neki svoj svet i mnogo je lep. I da, mnogo je. Čaroban i lep. Jest. Da, meni je drago što ja tebe mogu da sada prvo da ti kažem ovako, pre nego što sam spremala emisiju, nema šta o tebi nisam pročitala i vrlo sam se temeljno spremala i imala sam tremu. Ja sad imam tremu, znaćeš više nego ja sebi. Ne, pa znam puno, a neću te puno ispitivati zato što ispitivati. Neću puno da ti oduzimam vremena, ali me zanima da li postoji trenutak kada nema boja u tvom životu? Da. Kada je? Da. Iznenadila sam te pitanjem. Jes, iznenadila si mi pitanjem. Evo u posljednje vreme se desilo da nema boja i to je loša strana, kako da kažem, i neka vrsta posljedice konstantnog crtanja, konstantnih boja, konstantne komunikacije sa ljudima, pogotovo kad si influencer i javna osoba, javna ličnost i sama, znaš kako, kad non-stop moraš biti dostupna ljudima. I nešto kreativno raditi. Jako, pogotovo kad ljudi non-stop očekuju od tebe maksimum i svaki put da bude bolje nego prošli put. I to jednostavno, ti misliš da je to sad sve okej, aha, super, znači ja mogu, a to te sve sačeka. I jednostavno stine na napadu. Tako da ja sam u posljednjih par mjeseci doživjela da nema boja. Hvala Bogu, sad je sve okej, tu su, vratili su se, samo sam ja sad našla te boje u nekom drugom svetu. A to ćeš da mi kažeš koje je, to ćemo nećemo na početku. Da. A sada kada mi kažeš da nije bilo boja, da li nekada poželiš da se vratiš ispod stola kada si slikala sama, kad si bila mala devojčica, pa sam čitala da si obično umjesto da jedeš ti odeš ispod stola, ako je to dobra informacija. Pa sam ti ja rasplaka. Zašto? Pa ne, ja dođem da te zagrli. Pa prosto uvodim priču. U opasni ste mi sa hajpa, videla sam šta radite. Ne, ovo sam sa emocijama. Ne, ja sam htjela da prosto tebe prikažem da ono što ti radiš zapravo je neko ko je vrlo emotivan. Da. To je ono što sam ja kroz istraživanje tebe definitivno... Ana, znači to... Pazi, u toliko emisija sam gostovala. Bila sam i preko 40 nacionalnih dnevnika i toliko ja intervjua, nikad me niko nije raspakao. Što znači da smo se kliknule. Znači, smo. Da, svaka čast. Znaš kako, ne moramo da se znamo, ali se prepoznamo. Da. Bravo, bravo. Pa da nastavim da te pitam, jel bi voljela da se nekada vrati to vreme ispod stola kada da. Se slikala? Da, iz prostog razloga što mogla sam da radim šta sam ja htela. I nije bilo klijenta da ti kaže ne može to, neko ćeš ovo.
Imala si slobodu. Imala sam slobodu. Mislim, ja sam tako i počela da imam tu neku slobodu, ali i moja prvobitna zamisla je bila da krenem tako. Onda upadneš u tu neku profesionalnost, biznis, to već počinje da bude biznis. Surova. Da, i onda ti klijent kaže, nemoj to nego ovako. I onda ti kažeš klijentu, ali to ne može da bude tako. I uvijek dođeš do neke prepreke, tako da definitivno bih se vratila ispod stola i pogotovo što sam emotivac i vezana sam za porodicu i uvijek sam emotivna jako po pitanju porodice, to mi jako nedostaje. Inače mi porodica jako nedostaje. Verujem, zato jesi ovdje. Da, da. Pitala sam te pre emisije zašto nisi u Hollywoodu, a ti si mi rekla da su deca tvoj prioritet. Tako i to je za mene apsolutno jasno ko si i šta si, jer deca su nam, ja mislim, uvek na prvo. Treba da budu prosto na prvo mesto. Na prvo mesto, definitivno. Vratila bi te opet sada u to neko lepo vreme, gde sam jedan tvoj intervju čitala u kome si rekla da si imala trnovit put do čega si danas došla. A situacija je da si oslikavala decu na dečijim rođendanima. Da. I da niko to nije cenio, što ja smatram da danas kod nas nije retkost. Pa da li si zadržala ti to dete u sebi? Jesam. Prosto moraš da ga imaš u ovom poslu. Jesam. I sa vrata sam videla da ga imaš. Da, da. Inače, jednostavno sam takva osoba i kad god sam negde sa prijateljima i kad smo duže od ono sat, dva zajedno i kad neko prisustvuje ko me prvi put zna, mislim da sam ja pod teškim drugim. Ja sam takva osoba, ja uvijek gledam pozitivno na život, ne želim kao dete da znam za neke loše stvari. Naravno. Znaš, kad mislim dete kao dete, pa, nevino, ne zna kakav je svet. Uvijek trebamo da imamo to dete u duši. Ja imam, ja imam taj svoj neki svet, detinjasti svet, i želim da crtam. I mama me često stalno pita kad ćeš više da porasteš. Ja ne želim da porastem, ja hoću da budem uvek ovakva. Tako i da, da, naravno, kad sam mama, ja sam mama. A to sto ne spajamo. Da, ali zato i moje deca vole što sam takva. Tako da dete je dete. I oni ne želim svoju decu. Da, a i mogu da ti kažem, kad zadržiš to dete u sebi, ja mislim da, evo, ja imam 42 godine, ja ne samo da se osjećam mlađe, nego mislim da izgledam mlađe. Ne znam zašto. Ja, znaš koliko ja imam kika, ću ti kažem. Ne. Što misliš? Ne znam. Bilo, sad reci kao ono... 35. Tako je, draga. Jeste, ja. Bože, kako si pogodila odmah. Idemo, da. 35. Ne, 35, pogodila sam. 47. Ma ne. Ovaj moment treba uklika. 47. Ja vidiš. Jer vidiš kako se držim. To je to, to je to. To je to. Sada bih te pitala ovako. Joj, znaš koliko ja pitanje imam za... Da. Da li znaš, ona je sad šapnula rekla... Da, okay. Pa vidi, to su nam najbolje godine. Kaži. Da. Još jedno 15 dobrih i šta nas da, bilka. Minimum. To, minimum. Da, minimum, da, laganica. Znam da voliš rakiju, nisam ti to donela. Ali kod nas se kaže rakija. Rakija, da, dobro. To sam isto čitala, ali me znaš šta je zanima? Molim te mi reci priču o Will Smithu. Ti ne shvataš koliko ja njega volim. Stvarno? Da, on je neki moj virtualni muž. Stvarno? Mislim, imam puno virtualnih muževa, tako da ti to znaš. Jo, to je stvarno, čoveče, bio šok za mene. Ne šok što je sad, što su me zvali da radim njega, nego što sam ja jako dugo slikavala žene. Mm-hmm. I stvarno, znači, ono, body art, znači, žele se skine gole i nosov gleda žene gole i, mislim, stvarno, znači, ono, dosta bre više. Ajmo kažem, jednog muškarca. Kad ćeš da mi pošliš jednog muškarca? I meni posle 7 dana stiže mail. I tebi posle 7 dana stiže Will Smith. Ja kažem, okej, neko me prisluškuje. I to je stvarno bilo, znači, to je pred koronu. Mm-hmm. I oni su one meni njegova agencija i taj krug kreativnih ljudi postali su mi. Bili smo pa nekih dve nedelje nonstop na vezi, mm-hmm, da vidimo šta ćemo da radimo, kako ćemo da radimo, šta je izvodljivo, šta nije, jer je iluzija u pitanju. Boga mi, dali su mi baš težak zadatak. A ja ni jedan trenutka nisam bila u fazonu, okej, Will Smith, znaš, nego... Kako? Pa ne znam, zato što kao da sam očekivala.
Da. Ne znam, nisam... To je ono tvoje što imaš toliko veru u sebe, da, i što, da, je tebi to prosto jedno... Mora da dođe taj moment. Ti kad zacrtaš sebi cilj, naravno, i uspeš, i pa veruješ u njega. I veruješ, pa ne možeš ti meni da pričaš da ne može da uspeš. Znači, slažem se. I meni je to kao neka bila neka kao usputna stanica, nešto okej, okay, evo ga, sad je Will Smith, pa idemo sad nešto žešće. A koji ti je, na primjer, neki žešći? Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Gaga. A da nije žena. A da nije žena, Ryan Gosling. No. Da. O, da. Slažem se. Meni je, uf. Pa dobro, samo u ne Barbie fazonu, odnosno Ken fazonu. Nikako. Ne želim. Da, ubio je sve u meni, yes, patila sam dugo što je u roze ono fazonu, ali nema veze, oprostit ću. Ali ti si ga odmah oslikala u svojoj glavi drugačije. Jasno, vizualizacija, da. I sve je bilo rešeno. Šta si ti zapravo? Pošto kada sam čitala body painting, make-up artist, reci mi šta si ti sve. Ja sam kompletni make-up artist. Znači, to podrazumeva, tako, šta? Znači, to podrazumeva make-up, podrazumeva special effects make-up, znači to je šminka za filmsku produkciju, maske, znači to je šminka sa specijalnim efektima, protetikom, beauty make-up artist, kreativni make-up artist, fashion make-up artist, body artist, iluzionista na koži i... pre desetak dana sam postala fi artist, tako da imam novi titul, znači ovaj zvanje. Kad ti je nova ljubav. Da, to mi je nova ljubav. Da otkriješ nešto. Da, završila. Gde si završila? Završila sam kod Branka Babića, kod Marine Maksimović, da, mentorka moje. I zanimljivo je bilo to što kad sam došla kod nje, to je bilo nas nekoliko i sad svi smo se predstavljali. I tu su bile ove moje koleginice i buduće koleginice da kažu nešto o sebi. Ja sam rekla, ja sam Mirina Kika Milošević i došla sam ovde da naučim obrve da budem najbolja. Bravo. I oni su svi za nemeri. I onda je mentorka moja rekla, hoću budeš najbolja. I od Branka Babića bolja. Ja kažem, da, i znaš ona, okej. Ona kaže, dobro, spremi se. Ja kažem, to hoću da čujem. Ti hoćeš izazov, u stvari. Konstantno ti je potreban izazov. I onda je ona bila sjajna pre mene, rekla je, ne primaj ništa lično, znači ne shvati ništa lično. Ako tako hoćeš, vidjet ćeš. I stvarno, žena je bila nemilosrdna, ali ja ni jednog trenutka nisam odustala, zahvala sam što me maltretirala, izvukla je iz mene najbolje, tako da sad... Rekla si mi da si sad pre snimanja, da si završila u najkraćem mogućem roku. Jeste, za 2,5 meseca. A traje? 6 meseci je, da kažeš, nešto optimalno. Ja sam, evo možeš vidjeti, meni je otpao nokat, palac i koža i sve. Ja sam po 7 sati crtala obrve, evo, znaš, kad držiš ovako nožić pa stisneš, ja sam to radila, samo da bude savršena linija, da meni mentorka kaže, možeš dalje. Pa to nije ni čudo kako su tvoje iluzije. Iz Akademije Branka Babića su bili oduševljeni, što sam se ja prijavila baš kod njega i onda sam bila u fazonu, ne smijem sad da ih izneverim. Nikako. A ni sebe, prvenstveno sebe. Da, a ni žene koje ću da tatoviram obrve. Da. One su najvažnije. Znači, to je tvoje sledeće zanimanje. Da, definitivno. Ostavljaš sve ovo po strani ili... Pa nije da ostavljam, smanjit ću samo. Smanjit ću prosto razloga što ja sam iskoristila internet najbolje moguće. Ti si u Kini, imaš 6 miliona fanova, to sam... Imam i agenta u Kini. To nisam znala, eto drago mi da potpunim tu svoju... U Americi, ja sam dobila... Ali i na ekranima u Kini sam videla... Da, u metrou, jeste, da, Kinezi obožavaju iluzije, te boleštine, znači oni su stvarno kraljevi. Čak sam pročitala kada te neko zvao i rekao je koliko vi imate fanova na Instagramu, ti si rekla 6 miliona, on je rekao pa da li znate da vi ovde u Kini imate samo toliko? Da, ne. To je stvarno, znači, smanjit ću. Nemoj da smanjiš, čovječ. Moram da smanjiš. Ti si jedna jedina, ti baš trebaš da to sve još više razgranaš po meni. Baš zato, Ana. Ja ne kažem da sam matora. Sad ide neko moje vreme u neke druge sad vode. Dobro. Ali smatram, napravila sam nešto, lepo si rekaj, hvala ti mnogo na tome. Jedna jedina, to mi mnogo znači.
To je lepo tako čuti, pogotovo u ovoj situaciji kad sad ostavljam to iza sebe. Napravila sam nešto. Ja sam prva žena koja radi iluzije na cijelom telu, na sebi. Znači, nešto sam napravila. Ti si prva i jedina. Da, hvala mnogo. Ali sad je vreme neki novi klinci. Je li tako? I to je lepo sad što imamo, prepuštaš nekom drugom. Zašto da ne imamo nove? Sebična. Da, ja imam svoju akademiju. Znam, to bi voljela da mi kažeš. Ajde, ljudi, znači, imamo sad, ja kad sam počinjela, ja nisam imala boje, nisam imala četkice, morala sam sve da naručim iz Amerike. Imala si tri, da znam. Imala. Ja, sad ti daj, realno, jeste, pa jeste, imala si tri, da. I na nekom takmičenju si čak imala tri. Jeste. Jel' tako? Da, da, ali sam se snašla. Pa. Znam da si se snašla. Da, na takmičenju koje mi je promenio život. Tako je. Da si je drvena lutka. Jeste, jeste, da, da. I ta drvena lutka, kakva je. I tu je u stvari krenulo da je tvoj, onaj poznati DJ postavio tvoj... Da, DJ Sant, da. Da, postavio tvoj... Eto ga, tu je taj trenutak. Trenutak obrta celog, gde je 30 miliona ljudi videlo tvoj post u roku od sat vremena. Da. I šta onda kika ide? Pa... Ja nekako mislim... Onda u stvari snovi postaju stvarnost. Ja uopšte nisam bila svesna toga. A obično tako bude. I uopšte nisam ni uživala u tome. I meni je jako žao. Evo sad gledam ovi klinci i ovi influenceri, to sad kad su popularni, jao, pa to je ludilo po klinci, pa hype. Još nisam, da, još nisam bila u tom fazonu, niti sam, nisam bila svesna, mogla sam da uživam. Mogla sam da uživam, na primjer, bila sam u najpopularnijoj emisiji El Hormiguero u Španiji, gde gostuju Richard Gere, Cameron Diaz, znači, svi živi hodnik sa svim hollywoodskim zvezdama i ja sam tu, ja pojma nemam da sam ja tu. A ti si se u stvari od svega toga najviše oduševila stipendijom da odeš u Hollywood i da savršiš, ja sam u pravu. Šta je ovo, majko mila? Pa ja sam prošla kroz ovo. Ja ću ovo da stavim na moj sajt, sudan. Znaš zašto? Zato što ja sve ono što sam čitala, svuda si onako odgovarala prosto, a emociju sam videla u ovim stvarima koje sam te pitala. Zato i tvoja slika zapravo odatle gde si u Hollywoodu, ispred te škole, oči su ti prosto drugačije. Oči. Sve to što su mene jednostavno ljudi hvalili, širili, šerovali, sve to, i što nisam mogla da uživam u tome, to je samo zato što ja nisam bila zadovoljna sobom. Tačno sam znala da moram još da nadogradim svoje znanje i veštine. Da ja budem srećna. Jer meni kad pitaju kad si naučila da crtaš, ali ja još uvek učim da crtam. Ti nisi zadovoljna. Ja non stop crtam. Evo, na primjer, sad i sa obrvom. Aha, gle, vidi sad ovo, kako ću da izvučem ovo crtu. Znači, non stop je nešto novo. Ja sam uvek tražila da budem bolja. Da ja budem srećna. Dobro, i meni se to kod tebe dopada i što nestaješ. I sad vidjet ćemo posle obrva šta će biti, da sigurno ćeš pali doći ću da mi kažeš što jesi istražit ću ja to. Doći ću, ja radim obrve. E, hoći, trebam da znaš. Tamo su kako treba sad, da. Malo pre si me pitala kao kako ćemo, šta da radimo, pošto ćemo imati transformaciju, ja ne znam i dalje šta ću biti. Ti ćeš mene transformisati u nešto što ti želiš, ja tebi potpuno se predajem i verujem ti, nemam problem. Znaš kako ja kažem, izvini što te prekidam, baš apropo toga, ako ja ne mogu Hollywood, Hollywood ću da dovedem ovde. Tako je. Tako da vidit ćemo transformaciju. Da, jedva čekam. A htjela, jel si imala neku transformaciju za svog dragog? Čuj, jedna. Pa dobro, ajde, ja kao fina sam da pitam. Čuj, jedna. Kao neku. Jesam, ali moj dragi, apsolutno je voli tebe ovako. Da, i ja sam srećna zbog toga što on apsolutno nema nijednu društvenu mrežu, nema ni Viber, nema ni WhatsApp. Apsolutno, to je divno. Ja sam jako ljubomorena njega. Mi svi želimo da imamo takve momke. Jednostavno, za njega je to šok. On želi mene da vidi bez šminke, bez ičega. I kada on meni kaže, bez ovi, sad nemam obrve, zato što me ono govorio, i bez trepavice, bez ičega, prelepa si. Pa mene nema ništa lepše, znači, to je to. E pa to je onda pravi uspeh. Da. Dobro, ja se nadam da ću ja tako imati tako nekog. Naravno, kad se najmanje... Kad se najmanje, ne znaš kako slušam to, dugo već. Ja sam čekala mog dragog 24 godine da se vrati u moj život. Da se vrati? Da. Znači, dešavalo sve i svašta, ali moja najveća ljubav iz mladalačkih dana je sada moja ljubav. Tako da, život je čudo, svašta može da se desi i sutra. Htjela sam da te pitam
dobre i loše strane make-upa i tvojeg posla. To me jako zanima. Dobre i loše strane, moj posao, pa nije samo to moj posao, to je i tvoj posao. Da, to je i moj posao. Ti si svaki dan izložena kamerama. Mm-hmm. I koliko god ti ustaneš ujutro i kažeš sebi, jo, ja sam lepa danas bez šminke, posao ti zahteva, je li tako? Mm-hmm. Da to budeš bar minimalno nešto pudera ili kad dođe make-up artistka, malo petačap. Znači, sve to ima velikih posljedica. Ja sam godinama videla si radila na sebi, naravno, te kreacije, pogotovo iluzije koje ću danas da ti radim, gde imaš 3-4 slova. Jeste, to je teška šminka, pogotovo za iluzije, transformacije druge ličnosti se radi sa scenskom šminkom, mm-hmm, jakim puderima, mm-hmm, koji dugo traju. I, ove, i sve to dođe na naplatu. Kako? Tako što ti lice, koliko god da vodiš brigu i čistiš, ideš na kozmetičke tretmane, lice to trpi. Ja sam posljednjih, na primjer, 6 mjeseci konstantno videla sam izašle sutračice, one za zatezanje, i okusve, i u istinu. Neka to ode, se... žive. Da. Ove, i jer ko, ajde da vidim sad to sve što izađe novo, ja da probam. I ja sam to krenula da stavljam, pa sam stavljala, pa jedan, pa drugi put, pa treći. Ja, što mi se sviđa, sam mogu sve da našminkam, da odradim kako treba. I ona je meni iz dana u dan sve više padalo i padalo i padalo lice. Mm-hmm. Tonus cijela. Da, tonus, apsolutno. Znači, ovaj ovde, kapak je skroz pao, ovaj ovde deo, pogotovo ovaj ovde, mm-hmm, kad se zateže tu. Da. Znači, ono što ja sad hoću da kažem, to je apel devojke, modeli i šminkeri i kolege. Što manje koristite tračice za zatezanje kad radite na modelima, znači može jednom u 3-4 mjeseca i vi isto, devojke, nemojte da radite, pogotovo sa AliExpressa, nešto novo su sad isto sa trakama svi napravili svi, da se ne vidi, da. Kad ta će da stine na naplatu, ja ću ti pokazati sliku u roku od 6 mjeseci, koliko molite, je meni, znači, ovaj, koža otišla totalno u out. Ja sam se, naravno, sredila. Ali ti si prelepa da, sada. Ne, ja ne vidim nikakav da, pad, tonus, sve ti je na mesto i sve je... Pa sve je, to košta. Naravno da košta. Lepota soba, košta. Da. Ove, da. Tako da, jako je važno da devojke malo iskuliraju sa tim zatezanjem. Mm-hmm. Ja znam da je pregrš toga sad na Instagramu. Da li čujete, devojke i kolege, i sve što je Kika rekla? Da. Apel. Apel, znači ne tračice, nikako izbegavajte teške šminke. Mm-hmm. Ja gledam sad na Instagramu, sad te devojke mlađe što rade taj kreativni make-up kao ja, znaš, ono, mm-hmm, svaki dan rade transformaciju, ja gledam samo i kažem, majko, mila, a će ova da kuka za koju godinu? Pa dobro, dakle, to sad, lepo je da si podelila ovde i da se čuje, ti si neko ko to, kada kaže, ima veliku jačinu. Tako je, hvala ti. Ali mi je isto zanima, jesi za, da li podržavaš na društvenim mrežama ove face-upove i sve ovo, ili si više za to prirodno? Ajde malo pa, neki filterčić, ne pričam sad o poslu. A dobro, mora filterčić da se stavi. Mali, ajde me filter... kao Paris samo. Ne, da, ja volim te, kako da kažem, samo... Light varijante. Light varijante, nemoj da mi menjaš moj nos, nemoj da mi menjaš moje oči, je, ali molim te mi sredi pore. Okay. Da, pogotovo, na primjer... I ja sam za to. Izglačaj mi kožu, jeste, što bi znači, se rekla. Naravno, za editora ove emisije, ja bih te zamolila da... Malo samo središ lice, ove porice, nas ne dire ništa, ali malo onako beauty touch. Znači, beauty čisto da uživamo, da se... znaš da sam instalirala tvoju omiljenu aplikaciju? I to, do toga sam došla, do tog podatka, to je Beauty Cam, je li tako? Da! Da, evo mi je na telefonu, mogu stvarno da ti pokažem. Stvarno, imam novu. E, to je bilo, to sam čitala da je bilo 2022. i kažem da sebi, ma ono, 100% ima ovo i tako da jeste mi je sada da ti pitam. Ovako, novo, znači Beauty Cam, odiš samo na skin i staviš... Retouch. Ne, retouch. Nago. Ideš samo na skin i na dvojčicu. Ne treba ti ništa više. Radit ćeš ti meni kratko obukicu. Znači, ne treba ti ništa više. Ja sam išla samo na retaču, onako malo me isfiltriralo. Taman. Kažem, Kika, žive li? Ali meni je stvarno žao što, na primjer, šminkeri svi koriste. Pa dobro, mora za fotografiju. Svi koriste, jer niko neće da kaže da koriste, razumiješ? Ja ne bih samo da se promeni lični opis i kad te vidim uživo, da naprosto ne prepoznam da si to tako. Tako je, tako je. Zato, baš zbog toga, iz tog razloga, videla si moje transformacije, ja počinjem svoj video bez i malo šminke, bez ičega. Dok ne dođeš do... Ja sam i to je to. Kad me ljudi vide sutra na ulici da kažu, ej, čao, Kika, ne ono...
tako i on. Odem prvi put Ameriku, sva sratna i džana. Znači, ja sam, ja ne znam ti koja sam ne, ja sreća. Ne, pa ovo ću morati da upotrebim mir džana. Znači, toliko sam želila ovo je za TikTok da budem ko njihoj emisiji i oni meni mir, mir džana. Džana. Poznata srpkinja mir džana. Znate, strašno, to samo meni može se desiti. Da. A, kada pogleda, kada vidiš sada nekoga, nebitno gde si, da li odmah vidiš nepravilnosti na tom licu i šta bi tvoja ruka tu mogla da... Jo, to je želim strašno. Da mi kažeš nepravilnosti. Nemoj da gledaš ova moja usta biopolimera posle 20 godina koje su se već iskrivila. Dobro, okej. Okay. Želim da vidim da li se slažemo, šta je to nepravilno na meni, šta bi ti na mom mestu korigovala. Za početak, blagi osmeh, blagi, opusti mi obrve. E, vidiš, imaš mimiku lica, kad se, eto, sad si spustila. To stalno radim, što? No. Pa da bih mogla da vidim da li ima asimetriju ne, ili ne. Ne, ja imam asimetriju. Imaš asimetriju, ovaj, dobro. Imam. Ja sam da kažem. Sve, ja imaš nemam asimetriju, problem. Da, imam. Nos. Evo ti ruka. Hoću da ga opereš. I mi savjetuješ. Mislim da nema potrebe kod tebe da se radi klasična operacija, samo ovde ti je, samo malo da se smanji. Kako? Tebi to nije koska. Ne, no, meni je otišao. Meni se sviđa tvoj nos. Samo dobre. Ide blago u ukrivo. Stranu. Da. I kod tebe bih korekciju radila, na primjer kad bi te šminkala, povukla bih liniju ravno u drugu stranu kako bih naterala gledaoca da misli da ti je nos prav. Dobro. Da. Viš kako da, je, da. Vidiš kako mi je drago da mi ka... I nešto još ima. Ajde. Tvoje oko može sve. Dobro, imaš blago simetriju ovaj, liniju ovaj, oka. To što radiš, dobro, to si ti. Da imaš čestu mimiku. Mm-hmm. Ovaj, ne mogu sad da kažem, ja sam rekla da ti ovaj, otklonim usne, imaš asimetriju, to ćemo, da. To će meni sad da bude, znaš, ko je sad izazov? Da, kad ti budem transformaciju radila, da, ovaj, ali ja dobro, samo pa nisam loša. Ne, samo nos i to je stvarno, Ana, znači kad se zagledam, pa da se vidi... Pa ne mogu, ako je meni tvoje oko to reklo, ja idem sutra da zakažem operaciju. Je to operacija ili korekcija? Moramo doktora procenat. Da, nikakve, daću ti i ja. Reci mi, je li to... Korekcija. Ma kako operacija? Imaš divan nos, evo danas sa strane. Meni Kika rekla, ja vas molim, doktore, ovako, malo... I nos, ovo ti je sjajno. Da, sjajno. Ne, lepši mi je profil. Da, molim vas, možeš samo to uradiš ovako sa strane? Ne, ovako, prema meni. Ovako radi. Spremi se, krećemo. Krećemo. Ajde. Naši sponzor emisije Beosport su za tebe pripremili. Hvala Beosportu! Da, tu svašta nešto možeš da kupiš i ovaj moj kombinezon. E, to mi se svidelo, odmah čim si ušla. Da, pa zato što smo sličan. To je kombinezon? Da. E, to, da nema muke, šta ću gore, šta ću dole, pa ću da ti javim šta u Beosportu ima. A, pošto sam ti rekla koliko sam te proučavala, želim da ti pokloni ono što najviše voliš da jedeš. I znam da pomešaš, više voliš crno, manje belo, pa pomešaš da ima više, ali tako? Da, realno ovo čoveče. Evo da, ti. Hvala ti mnogo. E, ovo je bilo najveće pakovanje u radnji, inače bi ti ja kupila ono već. Joj, sad će da se upropasti. Neka, upropasti se, nemaš znači. Više kilograma, tako da to ti je od nas, od srca. Hvala vam, ovo je stvarno srce i vidite pazi, da ste potrojila. Pazi, nisam znala šta drugo, a to je nekako da vidiš znači, koliko sam... Svi moji prijatelji meni uzimaju ovo za rođendan. E, znači, to. Nema greške. Hvala ti mnogo. Nema na čemu, hvala tebi.
Dragi moji gledaoci, welcome to Lady Gaga show. Kika, molim. Koliko smo radile? Ne znam da kažem. Molim vas, pogledajte ove ruke. Vidite, onaj video koji mi vidimo, koliko traje tvoj video jedno? Dva minuta. Ja ne znam kako uopšte može da se prepriča koliko ti truda i rada i svega uložiš u ovo. I sada je rekla, ja bih te držala ovde još 6 sati tako da ja budem potpuno, nije zadovoljna mojom transformacijom. Ali mi smo zadovoljni, posle koliko? Pa 5 sati si još. 5 sati, da. Ali bilo ti je lepo, majke, sada. Mi je prošlo. Ali znaš te meni smiješ sad kad si krenula da pričaš, što ti i dalje pokazuješ svoj lepši profil, a nacrtala ti ovo. A, dobro. E, ja moram biti ovako, da, ja se izvinjavam. Kika je izrazila želju da, ne izrazila želju, nego žena duboko veruje, što je podržavam, da će dobiti Oscara. Te sam ja kao Lady Gaga, Awards, Lady Gaga Awards, pripremila jedan Oscar za nju. Izvolite. Ja, hvala. Od mene ste položili. Joj, hvala. Hvala vam što ste bili još jednom sa nama. Veliki pozdrav od mene i od... Kike, slike. Poljubac.